Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Kao što možete vidjeti po naslovu danas je Q&A specijal povodom 500 subova. Toliko dugo očekivani Q&A, bravo, očekivani, niko nije tražio Q&A, ali ja sam imao želju da odradim jedan Q&A. I bez daljeg odugovlačenja možemo da se bacimo na vaša pitanja. Prvo pitanje je postavio kaj Nekin i on je postavio više pitanja. Prvo pitanje je kako se zoveš? Zovem se Branko, kako se prezivaš? Zovem se, ovo, ču mene, zovem se, prezivam se Ršmović, koji telefon imaš? iPhone X. Koje igrice igraš? Igram Minecraft ponekad, igram Counter. Ponekad uđem u Fortnite, čisto ako mi se preigra, ali to retko. Koje igrice igraš van streama? Ja sve igrice koje igram van streama, igram u streamu, tako da. Imaš li kućnog ljubimca? Nemam, imao sam, ugino nažalost, imao sam kornjaču. Mišljenje u satanista. Imaš li TikTok? Imam, nemojte me zapraćivati. Imaš li Instagram? Imam, Branko DN crta Ršumović. Kaj je zaprate me, link Instagrama će biti u opisu. Imaš li Telegram? Ko još ima Telegram u 2021. Imaš li Viber? Nemam Viber. Drugo pitanje je postavio Viktor i pita da li se bodeš. Pa ne, za sada ne, ali ako bude me vodeđavo Slava udarila u glavu, će počne da se bodem. A nadam se da me neće Slava udariti u glavu. Kao Slava, imam samo 500 saba. Treće pitanje je postavio kaj Dimi, brat moj, kaže da li je istina da Dimi nije alkoholičar? Pa ne znam, znači Dimi je alkoholičar samo za novu godinu. I za svadbu. I za rođendan, znači u prevodu Dimi je alkoholičar. Ovo nije istina. Da Dimi nije alkoholičar. Dimi je alkoholičar i to teški. Zato ima rol na mom Discord serveru alkoholičar. Joinajte se na moj Discord server da dođemo što pre do 100 članova na mom Discord serveru. Mr. Twister pita koliko imaš godina. Imam 15 godina, 23. septembra punim 16, kada je 2005 sam godište. Milan pita najteža igrica po tebi koju si igrao. Far Cry, druže, znači dok sam prešao Far Cry, ne Far Cry, Far Cry 1. Dok sam prešao Far Cry 1, otelio sam se ko nikad u životu, tako da ne preporučujem da prelazite to čudo od igrice. Ali kad smo kod Far Crya, Kisonik pita da li je Far Cry 1 težak. Druže, de nije težak, otelio sam se dok sam ga prešao. Jovan Jovanović pita u koju školu ideš? Idem u jezički smer gimnazija Sveti Sava, uspešno završio prvu godinu, nadam se da ću uspešno završiti drugu, treću i četvrtu, ako Bog da. Mateja pita koja ti je omiljena igrica? Omiljena igrica... Pa ne znam koju bi izabrao. Dvoumim se između Minecrafta i GTA San Andreas. Ali ja mislim da mi je GTA San Andreas draža igrica od Minecrafta. Izvinite ljudi koji volite Minecraft, i to je moje mišljenje. Da me ne napadate u komentarima. David pita, David je postavio dva pitanja. Pita koliko imaš godina, to sam već odgovorio, imam 15 godina. Pitanje koja ti je najomiljenija igrica GTA San Andreas. Mateja pita koliko imaš kila. Ja, što nisam žensko, pa da izbegnem ovo pitanje kao ono, damu nije vode... Lepo pitati za kilažu, ali nisam dama, nego sam muško. Kila imam preko 100. Ja mislim 115 kila imam, kaj malo sam teži, treba da smršavam. Učekujte serijal, mršavite s Brankom, ne mršavite sa Brankom. Kako se gojiti s Brankom, uskoro, kaj ne oček... mislim neće biti. Evo ga, kaj se ovo... Milomir pita kakav je James Charles? Šta me ti bruda pita? Nikakav. Ne znam ščeka. Evo, Aleksandar isto pita koja ti je omiljena igrica GTA San Andreas? Kaj ubacio sam bukvalno
tri čovjeka su pitala ista pitanja, nisam teo nikoga da izostavim koje postavio pitanje, tako da ćete svi biti u klipu. Evo, Nekin pita kad će kraj klipa, kada je pošto je ovo posljednje pitanje, sad će kraj klipa i... Ovaj klip je bio malo kraći, evo, traje već skoro 7 minuta dok ga izeditujem, trajaće jedno 5-6 minuta, ovo 5 minuta, tako da. To je to što se tiče ovoga klipa, lajkujte moj klip, to jest lajkujte klip da dođe do nekih 50 lajkova. Subscribeujte se na kanal da dođemo do što pre do 600 subova, pošto već imamo 520 subova dok snimam ovaj klip. I to je to što se tiče ovoga klipa, vidimo u sljedećem. Pozdrav.